Ok, recording started. Dobro večer, pozdrav Maro. Pozdrav svima. Dobro večer svima, dobrodošli na predavanje i da odmah krenemo dalje. Da, još jednom zvanično, izvinjavam se zvanično, za snimak. Inače što kasnim. Ako nas još neko kolega pridruži, dar mi par minuta, tamo će uskoči. Tako da neće propustiti mnogo, ovo je samo napravimo intro. Vanja polako kuckaj. Da vidimo. Hvala. Ok. Je li ovo Marina? Ok. Znači, u suštini, znači vi ste radili tako kako smo se dogovorili. Zipove i ostalo, kačeli ovdje. I ubacivali. Da, to je odavde, tako. Ok. Izvini Milante, izvoli. Vanja je napisao ovamo da ima neki predlog. Aha, e, hvala lijepo. Samo naprijed, Vanja. Dokladna kucka, inače, provjerio sam, u stvari ne provjerio, sam provjerio, nego me je Pero ispravio, vezano za certifikati, one spiskove, moja greška, nije, ne šalje se odavde za Beograd ili gdje već, nego to ostaje tu, tako da spiskovi tu, ja ću dostaviti spiskove koji su bili ono, na ovom spreadsheetu gdje se upisali, i pitat ću u tom slučaju Pera onda da li svi i kolege koji se naknadno priključile mogu lepo da dobiju certifikat. Tako da, slobodno možete tamo da, i ako niste od samog početka sa nama, ali se počete prisustvujete ovdje većini predavanja, se pridružite i možda ne bi bila loša ideja da ako već upisujete ubacite još dodatno još i možda kontakt telefon, ne znam, možda mail ili eventualno adresu na koji da se isporuči, da se pošalje certifikat. Neće biti ovdje svečano ovdje. U stvari da, što Đole kaže, čuli ste vjerojatno Đole što pita da li će biti svečano ovdje, iskreno ne znam, moram da proverim sa RRA kako to već ide zbog ove pandemije i svega. Ali pitaću. Bilo je RRA da to bude ovdje oficijalno. Pitaću, nego ovo mi za kolege koji ne žive u istom gradu. Što kaže Vanja, šta mislite da imamo predavanje, odredimo svi zajedno neki mini sajt sa osnovama što znamo, ako niste već nešto isplanirali da radimo. Si bio Vanja prošli put u srijedu sa nama? Pa, sjećaš da smo rekli da uzmemo svako da odradi svoju verziju sajta i da onda uzmemo te dijelova da iskombinujemo. Ma nema zašto, man. Nema zašto, ako se razmišljam. Sad imamo skroz drugu strukturu. Sad ćemo da vidimo šta je. Ali A za komponente koje smo radili, možemo diskutiti. Sad ćemo, krenemo, Đole, samo Vanja da završi. Ali Vanja, možeš slobodno da predložiš. Verujem ti, Vanja, znači, isto ovdje, ista stvar. još je petak. Ali možeš da predložiš na grupi, Vanja, sa kolegama. Ili možeš da počneš sam, ako imaš neki problem, ti pinguj mene, odnosno kontaktiraj mene, izvini. I onda za sajt ovako, da se prođe. Ok. Da vidimo, znači, gdje smo. Znači, Đolova struktura, ne znam, kada bi uspio da naći. Vidite, znači to je ta struktura. E sad, ono što pokušavam da ispotenciram jeste da ne mešate sadržaj i strukturu. Ovo jeste, ajde tako da ga nazovemo, mi radimo front end, ali ovo je pozadi. Znači kao kad gradite zgradu. I sve dok ovo ne utiče na funkcionalnosti našeg korisnika, to je naša struktura.
Marina, ti si razgovarala sa... Yes. Manoš, ok. Da li content utiče na ovo? Da li treba da se promijeni? Utiče, da. Content, ok. Utiče, u, u kojoj meri, kako? Napravila sam tamo, pisala na svoj. A, ok, evo, ok, ok. Ok, znači Marina, znači ovdje došla i za kolege koje ne znaju, razgovarala sa Manožom, u suštini, malo te na intervju. I ćeš ovdje Marina da im pokažeš, da objasniš. Samo sekunda, ja... Ja vam sjećam sada na moje mjesto. Sorry, znači šta je sa mnom. Evo, izvoli. Evo ovdje, Manoš je želeo da kada se otvori meni, odnosno glavni hamburger meni, ovdje da stoji logo kao što je dao u linku za prvi sajt, hamburger meni, i kada se otvori da ima home i ova četiri dela, s tim što ova četiri se dele na ovakvu strukturu kako sam stavila. Samim tim sekcija Contact Us želi da ima formu, email i telefon. Tako će i da se podeli sama kontakt forma, na primjer. Sekcija About sadržat će isto ove delove, gdje će on jedan deo dostaviti kao što je istorija same firme, regija, farmeri, nešto će od ovoga da meni dostavi da bi napravili sam sadržaj kasnije. Ali ovako treba da se podeli ova sekcija. Ja se nadam da je to svima jasno, znači otprilike kako bi trebalo da izgleda ta sekcija, odnosno delovi sekcije. A samim tim da uklopimo prema ovom linku, ono što je on naglasio jeste da... samo da vidim. Aha. Evo, da sajt prvenstveno želi da izgleda poput ovog sajta. Da ovdje ide logo, ovdje hamburger meni i ovako da idu ove pod meni. Tako. Potom da ovdje kao što sam sve ono što je ispisano, da prvo izađe video koji će biti u okviru slajdera, a nakon toga da slike imaju animaciju i tranziciju kao na sajtu broj 2. Također bitne su mu ovako ikonice i da sajt bude pregledan, čist, svež i poslovno da izgleda. Ono što se, ja sam zapravo prezentovala njemu šta smo mi uradili i od toga mu se samo jedino svidjela kontakt forma, sve ostalo baš mu se nije svidjelo, što eto ja sam pokušala da kažem da ćemo se potruditi da uradimo što onako kako je on želeo, da bude što jednostavnije, pregledno i po njegovim instrukcijama, da bi na kraju on bio zadovoljan, da ne moramo da se vraćamo dosta puta. Rok da se izradi sajt je ponedjeljak, u ponedjeljak bi želeo da ima link. Sa kafeterijom Free nismo imali takvih problema, ali izgleda sada se radi zapravo malo zahtjevnijem klijentu i mislim da je to svakako iskustvo da imamo i zahtjevnijeg klijenta koji želi da bude onako kako je on zamislio, da ne prepušta dosta toga nama. Eto, to je to. Hvala Marina. Dobro, da, samo idem. Ti ćeš sedna, Žele? Sam izvoli. I ja sam malo prepričao sa Manožom, što je Marina rekla, oni su se dogovorili da bude video ovdje i onda da idu slike. Ja sam mu rekao da nema potrebe da stavljamo video pa slideshow slika iz razloga da što 90% ljudi neće ni ugledati taj video do kraja. I kamoli poslije da sačeka slike koje će da slajdaju. Razumete, tako da je rekao, čak možemo da isečemo jedan mali deo, da ne bude ceo video. Jedan deo videa koji će ići u loop. U loop. Znači, kad završi, kreće iz početka. To, ova stvar, neko je pomenuo na Bootstrapu kad smo radili za scroll spaje. Pita, ovo ovdje u stvari, ta komponenta iz Bootstrapa, scroll spaje. Kada scrollujemo na određenu sekciju, ono govori gdje se nalazimo.
kao što vidite. To ćemo uraditi. To je to. Ovo je zapravo, izvini, Đele, baš ta komponenta što si prošli put spominjao, za... ona to radi tu u, levom, u levoj strani. Ovo ovde? Da. Pa to je scroll spy u stvari, što smo pominjali u Bootstrap, samo je tamo bio mnogo prosto, ovde je baš lepo stilizovan. E pa znači možemo da iskoristimo i odatle. Da, možemo tu komponentu. E, pa iskoristit ćemo naravno komponente koje smo radili do sada, koje možemo da iskoristimo negde. Za sekcije imat ćemo mnogo više sekcija. Samo da vidim gde je Slack. Ovako, i ovde mi je rekao da ne piše ovde extra virgin oil, nego products. Ovde. I onda imamo jedan product, drugi product i treći product. To će nam biti tri sekcije za svaki product. Sem što je u ovde sekciji za ovaj treći product, ćemo imati, na primjer, onaj slider. Znači, slika i tekst se menjaju kako klikne next. Jedan će biti za origano, drugi za rozmeri, četvrti za garlic, lemon, lime, znači to su nam 1, 2, 3, 4, 5 slika i 5 različitih tekstova u toj sekciji. Dok su ovo statične sekcije, ove dve, koje će biti samo za organiku i frying. To je to. Ovo je mene juče rekao, baš da napišem, ovo organik nije želeo da piše produkt. Možda među vremenom promeni više. Pa verovatno, jer malo pre smo pričali i ja mu pokažem ovo ovde kako si ti napravila. I on je rekao samo ovde ovo da ne piše, nego da piše products. Pošto verovatno ovo frying oil nije organic ili ne znam, čim nije napisao organic za frying. I tako sam ja na primjer zamislio da bude ova treća sekcija, da bude ono, već smo uradili, imamo, znači to gotovo, samo prilagodimo našim potrebama. Da se menja kroz JavaScript i tekst i slika kako se... I to je to. Treba da pod, napravimo... A bi taj ti glavni meni, znači to bilo sve sa leve strane, pa bi onda izlazili ovi pod meni, kao što je na primjer ovog sajta. Bukvalno na ovom ovde sajtu, ovako je, hoće isto, dobro, naravno možemo da znači animaciju. I sad ti uđeš na primjer, u produkt, kao da je po dva, i onda da izbaci ona tri ispod što si naveo. Da, tako? Rećemo, ovde imamo, onaj dropdown i u dropdownu dropdown, ovde će biti onaj produkt 1, 2 i 3 i u tom trećem ćemo još imati, da, ovako. Vidite, to nije uopšte teško. To bi trebalo bude to. I ovo ovde će nam isto, kontakt us će, može sve da stane u jednu sekciju, znači forma za kontakt i sa strane e-mail i telefon. Da bi, ne bi mnogo širili stvari. Ok. Ima li još nekog kolega nešto da doda slučajno? Online. Nema. Ok. Ovako. Izvoli da mi re. Ako imaš slobodno, samo nabavim. Pa, htio sam da kažem, gledao sam primere koje slavimo nožu na tri sajta, sva tri su određena u WordPressu. A ono što mi je zanimljivo, recimo, ova about sekcija, pitanje je koliko tu tekst ima. Ako recimo u History Region imaju, po, ne znam, po dve rečenice, tri, bez veze praviti celu sekciju za svaku od ovih, kada kažem, podoblasti. Okay. Ovdje imate pet sekcija, možda imaju dve rečenice. Ali opet, ajde. Ok, znači da napravimo strukturu i prostor da se ostavi i subaci. Pa sad on može da obacuje kasnije ili... Ali o tom potom. Doći me do toga. Hvala puno, Damire. O, ako smo stigli, do. Prve stvari prvo. Maro, Marina, nema nekih rokova. Pa on je... Ne može ništa onda kaže. Ma nož, evo da znate, ovo mi je odnos sa klijentom. On razgovara sa mnom i on je tražio, zamolio da se uradi. On dobija besplatan sajt, ne plaća ništa. A meni je želja da vi dobijete priliku da radite na nečem. I na jedan takav način da imate učenike koji rade, ne možete očekivati profesionalan odnos da to bude u rok, koji inače nije ni dogovoren, taj rok. Tako da na ponedljak zaboravite. Znači, opušteno skroz. Ako bilo kakav ima razgovor, razgovarajte sa mnom. Druga stvar, što se tiče ovog ovde... O hamburger menije. Koliko se ja sećam, a vi me ispravite, da li ja grešim. Treba da bude samo hamburger menije, bez horizontalne menije. Kada se klikne, da se pojavi ovaj menije. Je li tako?
Ok. Sjećam se takođe da je jasno rekao bez pod menija. Ili ja grešim ili... Grešiš. To je ili rekao da ima pod menija. Rekao, bez pod menija sad su nam kao što se vidio na jednu strukturu. Tako i... Ne, ne, ne govorim o jednu strukturi. Govorim o ranije razgovoru. Kad ste sedeli... Jesto, ranije je bio spomenuo da bude bez pod menija, sad hoće sa pod menijem. E, znači, samo polako. Znači, kada se sedeli Marina i Đole, vi ovde sa njim, on je rekao bez podmenija, tako. Da. To znači samo, recimo, home, features, about, block, tako. Ovo da znate. Kada se dogovori projektni zadatak, kraj, on se poštuje. Bilo kakva druga promena se zove change request u tom biznis svetu. I bilo kakva druga promjena ili change request je novi feature, nova funkcionalnost koja se tretira kao novi dodatak. Jer vi sad treba potrošiti svoje vreme i rad i tako dalje, a sad vas prebacujem, znači ovo je simulacija, ali vas prebacujem da znate, ovo se plaća. Ako želi novu ideju, bilo ko, ako želi bilo šta novo, to će da plati. To se zove change request i procedura je takva da, onda radim da kolege me vide, da znači mi koji smo ovdje firma, imamo jasno definisan projektni zadatak šta radimo. Ako se korisnik predomisli, dođi mu nova ideja ili bilo šta, što odstupa od dogovorenog, koje se inače i potvrdi ugovorom, onda on šalje nama i kaže želim to i to. Mi to onda izdefinišemo i kažemo ok, ovo tretiramo kao change request, zapamtite. Onda mi šaljemo njemu ili kome već takozvani binding offer, ili ti obavezujuću ponudu. I kažemo da će ta ponuda biti gotova za određenu vrstu, za određeno vreme. To se zove estimacija. Oni inače estimaciju mere u takozvanim korporaciji velike većinom, takozvani čovjek dan, man day. Man day vam jeste radni dan, znači 8 sati da kažem. Znači vrši se estimacija koliko nas ovde ima i koliko je potrebno, zapravo koliko je potrebno za ovaj projekat da ljudi odrade. Ja se izvinjam samo sekund, ja sam pokrenuo snimanje, da nisam zaboravio, nisam dobro. Izvinite. Dakle, vrši se znači vremenska estimacija koliko man day je potrebno za ovako nešto, da se uradi. I ako kažu da nam treba 5 man day, 5 čovjek dana, to je 5 puta 8, to je 40 ovako, radnih sati. Zašto je to bitno? Zato što onda kažete radni sat je, nije bitno, 1 dinar, to znači da je 40 dinara budžet. Sada vas prosto uvodim u jedan drugi deo da vidite odakle zapravo dolazi pressing u firmi kad počnete da radite. Zašto vas teraju menadžeri i kogod je već, zašto vas pritiskaju i traže da ispoštujete rokove i tako dalje. A Marina iz najbolje namere kao ja želi da pre svega završi posao i da klijent bude zadovoljan, to je suština. I tako isto ja rezonujem i onda imam srećno dobre kolege koji taj teret, svi ovi nisu gluposti, to je sasvim deo posla, ali oni to mi pomognu oko toga, taj finansijski aspekt. Ali bitno da znate kao što ja znam. Tako da se onda čitav taj deo, evo sad ćemo Vanja samo da pročitamo komentar. Tako da znači sledi binding offer, gde znači, se gleda znači, ta estimacija vremenska, i onda se, ja se izvinjavam zbog buke, i, izvinite, gde sam stao, da, kada se šalje estimacija, znači gleda se koliko, znači postoji određen budžet, tako, mi smo firma, da bi smo bili održivi, mi moramo svako od nas da zaradi po neki dinar, znači rekli smo radni sat i jedan dinar, tako, što znači mi možemo da napravimo da to bude, koliko sam rekao, 5 radnih dana puta 8, 40 sati i tako dalje. Ali to je takozvani 5 čovjek dana. Znači da jedan čovjek radi 5 dana. Ali koliko će ljudi raditi, što tako je potrebno zapravo da ovde radi 20 ljudi. To mora se podijeli. I onda mi ulazimo tako u minus. Tako? I tako dalje i tako bliže. Čisto znači da znate kako funkcioniše čitava ta zavrzlama oko svega toga. Tako da čitava priča oko change requesta, odnosno novih feature-a i onoga što se dogovori na samom početku je jako, jako, jako bitno. Da biste kasnije mogli na te nane da radite. Ali nije bitno, znači mi ovde, ovo je prilika za učenje i mi u suštini imamo većinu ovih stvari, tako. Ali da znate, ako biste vi sutra radili sa svojim, kako se zove, klijentom,
da znate kako se radi. Također, ovo sa leve strane prvi put u životu vidim. Ovo nisam vidio da uopšte. Crossfire, to je jedna komponenta iz boosta. Ne, slučajno. Ne. Generalno, ne govorim generalno, govorim konkretno, vezano za projekat. Znači, u kontekstu projekta, kao feature, kao funkcionalnost, prvi put ovo vidim u životu. Ovo nije bilo ni po meni. Naša dobra volja, želu da ćemo sami da dodamo ili ne. Da. Međutim, i naravno, imate uvijek potpuno slobodu da dodajete šta god želite. Ali, znači, šta je tačno definisano, to se radi, a ostatak je dobra volja ili tako dalje. Ok. Vratite počet, kako je rekao, kako vidi, kako želi, da li kod promjene stalno se menja. Jeste, Vanja, postoji taj princip agilnog pristupa, da je u suštini, ali mora da se zakuca, da se definiše jasno projekt zadatak. I onda recimo svake nedelje dogovorimo se da se nađemo i prezentujemo šta je rađeno. To je preko onog linka. Onda vam možda prati. To se zove review, gdje neko od nas, obično dizajner, sedne i uzima, razgovara sa klijentom. Razgovara sa klijentom i radi review, vidi je li to ok. I te postoje normalno određene oscilacije koje, da kažem, divergiranja koje znači, je potrebno prilagoditi i to sve srediti. Ali postoji i tolerancija, znači određena. Govorimo o matematičkoj toleranciji. Znači koliko može da se oscilira. Ne previše, znači ne smije da se ruši struktura. Ono đolovo što je napravio, to je, na tome se počeo da radimo, to je osnovno, ne smije da se ruši. A što ne smije da se ruši? Zato što onda moramo da radimo iznova. I iznova, iznova. Tako da ako bi se prilagođavali klijentu kako njemu dođe svaki put, rušimo svaki put strukturu. Ili da napravimo toliko robustnu strukturu koja može da podnese bilo što. Ali je bitno. Ok. Ali Marina svaka čast, znači stvarno, Marina inače, ne znam da ste razumjeli kolege, Marina je došla ovdje sama po svojoj inicijativi, sela tu za računar, ja iskreno nisam ne video, i sa Manožom, sa našim klijentom je odradila celokupan intervju. Ja sam zapravo došla da vidim oko kontenta, ono neko želi da vidim šta ste radili dok ste stigli, ja sam prezisla... Nama se da čujete, Marina. Uopšte nije bio zadovoljan. I onda sam pitala pa šta, kako bi, čime bi ja zadovoljan, pokazao je tako ili sajta. I onda sam ja samo zabeležila ono što je on želeo. Svaka... I kako nije bio zadovoljan. Svaka čast, Marina. Iako je to bilo ono naše ideje, rađeno to njegovim tekom. Da, imate teži klijenata, vaši klijenata, tako dalje. Pa je to, postoji ta opcija da... Ali nebitno, to je sasvim nebitna stvar. Znači vi ste ovdje da jeste Vanja, pa u suštini jeste tako, da se definiše projektni zadatak, jasno, i zakuca. Ali bitno je da imate priliku da radite, da učite. I zapravo je dobro i ovako, i ovo je dobro. Kad bi se išlo kako treba, šta sutra. Super je kad ovako ne lazite na džombe kako se snaći, tako da še nam Maro, svaka čast. Ok, šta smo rekli, radimo znači u petak. Imamo znači naše delove koda ovdje na negde. Ima na Gitu, svi su pušali. Aha, pušali su na Git. Rekao sam. To je rade, tako je tamo. Rade, si uspio da se izboriš sa... Jesam, pušao sam sve se moga, Branko je pušao moje, znači ima na svakom, za svakog sam napravio zaseban repozitorijum i svako je mogao da skine svačiji kod. Super, jel ste radili... Sad ću da pošaljem. Ne moraš, možeš i shareovati screen slobodno ako hoćeš. Pa pokaži Ne moraš se opterećivati. A da, ja se izvinjavam. Hvala, Đole. Rade... Hajde. Ok, Rade, ekran je tvoj. Jeste li radili review? Ste gledali tuđe od kolega kodove? Jeste uspjeli se organizovati? Ja samo oblast, pošto sam dobio ovu informaciju da mu se ništa ne sviđa, ja sam onda rekao znači ovo ništa. Ne vredi, moramo raditi iz početka. Drugi je bio cilj, da vidimo tuđi kod, da stavimo svoje sugestije. Pa to sam okej, to sam. Samo sekund, evo znači da uvećam. Ovdje sam pušao sve kodove, samo Marini nisam mogao cijel pošto imala font 8,
ono ima preko više od 100 fajlova, pa nisam mogao to da izbacim i ostalo sve ima, evo na primjer Vanjin. Imao se skine nikakav problem. Super, super. Ja sam na primjer Brankov gledao, on je uradio ne dvije sekcije, uradio je dobro onu drugu sekciju što sam mislio da ubacimo, ali ako sad ono sa, kad se smanji da bude slide show preko telefona, ovaj, još sam mislio da bude ili Damirova sekcija, pošto je ono kontakt forma, pošto je više onako poslovna, ili Đolova, inače ostale sekcije su manje više slične. Peđa je uradio sve lepe sekcije, ova ima baš ono... A Đolova nije baš poslovna, tako? Nije, vrlo, zato, ali je super ovako. Samo se... Ali super ovako, ali... Ali su, meni se jako sviđa, super ne. Izgleda. Ali nije poslovna, tako? A ne. Klijent traži da sajt bude poslovan. Da. Aha. Zato Damirova... Je to malo kontradiktorno? Pa jeste. Što znači, klijent ne zna često šta želi. I... Zato se uvek, a to malo ponavljam, zakuca, tačno, projektni zadatak. A onda posle, ako se predomisli, ako mu se svidi nešto, je kao problem. Đole će to jako, lako da napravi. Tako da, znači, obraćajte pažnju na ove stvari. Izvini, molim te, da nastavi. Inače, ne znam, stvarno, Karuzo, smo svi radili isto. Ne, Rade, čiji si ti pregledao kod? Ja sam pregledao Branko, mada Branko je radio te dve sekcije ova i... Šta se sviđa kod Baneta? Pa ova druga, samo da vidim, samo trenutak. Pa nema još samo naziv, kažeš, koji... Pa druga, kada se ono sa četiri one kartice i kada se smanji na telefon da ima karusel, onaj, slide show. Ok, Bane, čiji si ti pregledao kod? Inače, ja nisam više ništa ni uradio, samo to. od pregledanja koda ili... Ne, nego od sajta ovog što je Rade pregledao. Čiji si ti pregledao kod? Ja sam pregledao... Vladimirov. Vlado. Šta se sviđa kod Vlado? Pa u suštini... nisam samo Vladov, inače, to da napomenem, pošto sinoć sam uzeo... Zadatak je bio, mislim ti si rekao da pogledam samo njegov, ali ja sam sinoć uzeo sve one sajtove što su izbačeni na Giti redom. Imam jednog kolegu po tebi ovdje, Milanče, ne znam da mi Milanče. Sad je bio. Milanče da pošljete kući i kažete mu, zapretite zatvorom da ne radi i onda on u dva ujutru kad završi posao pošalje mail, sav srećan da je završio. To je onaj što mu je izbačena slika tu kako spava u... To je taj. Lanče inače fantastično radi i divan kolega, ali koji te ne sluša tvrdoglav. Pričaj mi, molim te Bane, čiji si gledao kod? Trebao. Vlado. Ok, šta se sviđa kod Vlada? Pa u suštini... Sam meni je sličan kao kod Rada, a ove ostale stvari što se tiče same forme, malo su sve one sekcije, da kažem... Šta se sviđa, Bane? Onako, šta mi se sviđa? Da, znači vidiš što radi. Recimo slike rade one je, koje... Rade je rekao, ok, ovdje kod Bane tam je to. Uzema taj deo, ja sam lajka već uzeo i stavio ga ovako. Sada pitan tebe, ti kažeš, ne šeći taj deo, nadam se, nego neki drugi i samo ga stavim ispod. Kažem, Bane je izabrao kod Vlada, i tako, i ti nastavimo dalje. I sklopimo sajt i idemo dalje, imamo strukturu. A onda ćemo ići dalje ka stilizovanju, odnosno moći da se posvetimo na miru, da implementiramo što je Marina uzela input, odnosno Đole što je razgovarao. Dakle, šta ti se sviđa? Da, šta bi stavio na sajt? Koji deo? Pa, konkretno mogu da se iskoriste neke slike. Koja sekcija? Znači, razmišljaš u blokovima? Slike iz ovog karusela. Slike su content, to je sadržaj. Nas ne zanima sadržaj. Nas zanima struktura. Šta čini...
Gde nam je rogata? Sad ćete pomoći. Gde nam se nalazi đolov? Ili vidiš ovde? Samo dok otvori ovde. Dakle, ovo su, dakle, sekcije, vidiš, jedna, druga, treća, četvrta, peta, šesta, i đole obelaži ovde šta je koja. Dakle, kad gledaš sajt od ovih sekcija, šta ti se sviđa što bi izabrao i ubacio na naš sajt sa Vladovog? About sekcija. About, odlično. Vlade, čiji si ti pregledao kod? Vidite sad kako radimo. Znači, želim da ukrstim da bude sve zajednički rad. Znači, da svako od nas, svako od vas, izvinjavam se što je odradio, da se nađe tamo. Samo polako, Vlade, bez žurbe. I onda da imamo strukturu. E, onda je sa strukturom, možemo da pređemo dalje na stilizovanje i to već ide lakše. I onda sam kontent. Imate li bilo kako pitanje dok Vlade traži mik? Evo mogu ja, pošto... Aha, izvoli da jo. Pa dok Vlada se uključi da ne bi bili u pauzi, ja sam imao da pregledam Damirov. Okay. Konkretno iz njegovog mi se sviđa isto forma, zato što je ono poslovno, baš, znači definitivno bi ta i odgovarala mislim na nožu prema njegovim zahtevima i sviđalo mi se, sad nisam za telefonom, sam nisam za kompjuterom, da li njegova treća ili četvrta sekcija da ima tranziciju slika tekst. To je isto što je u zahtevu manoža, može se iskoristiti, navodio da bih hteo da ima negde slike sa tranzicijama. A on ima baš jedan primer gde prelazi se sa slike, kako se povlači, prelazi na tekst i obrnuto. Jasno, jasno. To je, da li je treća ili četvrta, može Damir da mi ispravi koja mu je to sekcija. Evo sad, tako će, da je... evo sad će Damir da sprevacimo kod Damira da vidimo. A što se tiče ovog slajdera, ako može da otvoriš drugi primer koji je na Slacku on dostavio. Samo sekund, mi daj, to se nalazi ovde. Drugi sajt. Marina je pokazala prvi, a ti klikni na drugi. Fenik, je li? E, da. E, vidiš, sad bi trebalo da krene... Karuso uzmi pa slajduj. E, idi levo desno na Karuso. Misliš da ga... Aha, to je prelaz. Interesant. Da, on, da bi naš Karuso mogli da preradimo da vrši te tranzicije, mislim da je to isto navela Marina da bih to želeo. Da, ali opet znači... to spada u stilizovanje, ne u strukturu. Ali doćemo do tle, da je... Ti zabeleži, molim te, ili zapamti, pošto ja zaboraviti sigurno. Dakle, u selu ćemo imati samo video, ne i slike. Evo, nadam se da čujete Đole vam što kaže, ali... Što da ne, za vežbu, pa za vežbu, Đole. Za vežbu, dobro. Neka bude, ne bitno da radite ovo. Ništa, kaže, ja sam Damirov imao, znači njegova ona forma, i, kažem, treća ili četvrta sekcija nek me ispravi Damir, da imamo tu tranziciju sa tekstom, slikom, to bi moglo se upotrebi. Hvala puno, da je ovo. Okay. Damire, čiji si ti pregledao kod? Ja sam pregledao Vanjin kod. I šta bi uzeo kod Vanji? Pa, možda ovu sekciju gde bi mogli ubaciti product, to je neki oblik slajdera, da kažem. Aha. Sada, nezgodno mi je da vam objasnim rečima. Treba da se preuredi, zato što ne zauzima 100%, da kažem, visina ekrana, ono 100 VH, nego je, ima više i gori i dole. Tako da treba da se preuredi malo i, ali u principu, ajde, to je nekako najiskoristljivije. Mm-hmm. Okej, super. Super, da me hvala puno, znači... Nema našto. Ako Vanja, znači taj deo, Vanja ti, a da, izvinjam se, samo Vanja komentar, kako izgleda social sa strane što sam odradio? Doćemo od toga, pa, samo polako. Ja sam, to sam gledao, da, ajde, ha. Baš da kažem. Mislim, lepo izgledaju te socijalne ikonice, ali mislim da im nije tu mesto, baš tu. Ja bih spustio dole u footer ili bih stavio neku sekciju iznad footera, a između ove, kako da kažem,
jednu između sekciju bi stavio, ne bih tako pa pomešao dole sa tekstom, slikom i ovamo sa ikonicom. Jeste, pa obično stoje dole na dnu, ali ili na vrhu, ali sve jedno je. Hvala puno, Damire. Nema našto. Vlade, polako, Vlade, kucka, nema da žuriš. Lako si iskuckao. Ne radi mik, Branko, kod, slider. Ok. Jeli, imamo već slider da je neko predložio da koristimo. Aha, karticama, da, da. Vanja, dok pređemo dalje. Vanja, čiji si kod ti pregledao? I polako, znači bez žurbe, imate kuck, nemojte žuriti. Ili nije. To mi je mnogo dobar odgovor, Vanja, ali izvike šale. Jer sad tačno znam jesi radio ili nisi i da možda da radimo. Znači iskren odgovor je savršen. Nikakav problem, Vanja, sve ok. Vanja, gde nam je chain? Ko nam je ostao još? Ostao nam je... Aha, ja se vidim, se totalno zaboravio ovdje. Đola, izvoli. Ja sam gledao kod od Nemanje Đorđević. Je li čujete Đola? Trebalo sve da ovdje, ovdje da... Da li me čujete? Ali ne moraš se dirati, ako može pričaš normalno. Čuje se, čuje se. Ne bi bilo loše da sedne možda malo bolje da ga čuje. A kako da ne? Kako da ne? I imamo onda i onda imamo rad, imamo peću. Okay, ili da prvo pustimo Radu, šta misliš Đole? Kao damo, a? Rada, izvoli. Znači imamo... Ja sam pregledala Marini. Kod... Evo, izvoli. Znači... Ne moraš, znači ako ti je neprijatno nešto... No, apsolutno ne moraš. Evo, premeću ja ovdje. Ti samo reci. Znači, koji ti se deo? Marini, jel? Okay. Da, a što se tiče sajtova... Sviđaju mi se Pedjin i Nemanje. Mislim da su njih dvojica onako... Ne, čiji si pregledala? A kod sam gledala Marinu. E, šta od Marine, šta od iz Marine? Sviđa mi se što je ovaj slider fiksiran. Ovo će bude bit kako slider. A ne, kad ovaj sljedeći tek ne ilazi, on prelazi preko slidera, to mi se dopalo i ok, ova sljedeća, About. Koja? About? I About imamo pokrivenu, ali dobro. Znači imamo te dve. A tad je bilo samo u kompaniji reč, a dobi sad je... Jasna stvar. Ništa. Hvala, Rado. Peđa, da ispoštujemo po starini. Znači ti... Nije problem. Hoćeš li odatle ili odavde? Ja nisam gledao samo jedan, pošto sam mislio da o te priče nema ništa. Da moramo raditi... Pa ti i Bane ste očigledno prošli sve. Da, ja sam bacio pogled na sve. A jeste li zajedno, Peđa, izvijete prekidam, jeste li zajedno ti i Bane sedeli i to radili ili? A bilo vas je troje, ili? Da. Ja se izvinjavam. Ali ti si nam tako rekao? Da pregledate ko je sljedećik, samo jedan. Pitala sam te inače da, rekao si da pregledamo od svih, da izbojimo šta nam se sviđa. Da, ali od onog sljedećika. Kao drugi zadatak. Dobro, bilo je malo posmisleno, ali nema veze. Prigotam, Rado, moguće sam pogriješio, ako jesam ja se izvinjavam. Nisi pogriješio, bio je tako da pogledamo kod od sljedećeg, a da pogledamo sve šta nam se sviđa da izbira. Aha. Znači sve sajte... Do duše, jesi rekao da pogledamo sve? Ma nisam valjda. Ne, nego mi je, ja se izvinjam, ako sam tako napravio grešku, prosto ideja mi je da svak ulazi... Ma jasna stvar. Nego žena bude efikasnija, znači svako uzme od onog narodnog jedan deo i to spakujemo kao levo kocke i kraj. Popišemo ovdje, dignemo i zrak. To je bila ideja, ali nema veze, super si, ja se izvinjam zbog što reći Peđa dvosmislanosti. Peđa, hoćeš li odatle ili ovdje, sedneš ovdje? Evo odatle ću, pošto meni je samo ostaje utisak Nemanja Đorđević. Nemanja, jel? Sada evo Đorđe, konkretno baš njega pregledao. Aha. Meni je on ostavi utisak, meni se njega sad kompletno sviđa, ako mora da izazove nešto, onda slajder. Slajderom. Ava će mu da je bit kako slajdera. Čist je i onako, ono, pedantan.
nije prenatrpan, tako da mi se njegov slanje... Nema greške, Vlade. Sviđa mi se kod njega ona sekcija što je sekcije delio, ima svetlu nijansu sekcije, pričamo o backgroundu, i onda ono nežnu sekciju, nežnu boju, znači sledećeg. Znači išao je ono bela, nežno siva, bela, nežno siva, tako mu se background sekcija. To mi je se ovako dobro. Okej, okej. Hvala. Hvala ovaj, Peđa. A ja počeo da se deli. A mora, čujete Peđu, čujete. Čujete, čujete. Lista, e, hvala, deo. Ma, Vlade, sve u redu, znači ništa ne brineš. Đole, A što Peđa kaže, da li imamo vremena da ja skinem Nemanjine? Ovde kod i da otvorim da svi vidimo. Vidimo gde je Slack. Ćemo ovdje da naćemo. Či si Đole, ti treba da... Pa njegov, Nemanji, nego hoću. Baš zato, on je ispoštovo skroz ove... nije dizajn, nego strukturu koju sam ja dao, koju smo izabrali na... Samo da nađemo gde je Nemanja, Đorđe... E, evo ga. Nadam se da će brzo skinuti. On je baš u potpunosti ovu strukturu ispoštovao, samo što bi mu zamerio, to jest ne znam ni da li je to pametno što je uradio, da miksuje grid, da neke stvari radi u gridu, a neke u flexu. Ne znam da li je to dobra praksa. Kažu da kao imate bootstrap i to radite pod grid, misliš na CSS grid, jel? Da, ali u bootstrap gridu je radio neke sekcije, a neke je u flexu. Sada ću reći, baš je bilo jedno na Twitchu, je bio stream, predavanje. U suštini bootstrap se oslanja na JavaScript, a prednost CSS grida je što uopšte nema JavaScripta, tako. Da. I zato ljudi vole, recimo, CSS grid. Bootstrap ima 12 kolona sistem, dakle vertikala, a grid je rešetka, ili kad prevedemo. Da. I onda kao koji, jedan drugi, jedan, neko bi jedan, neko bi drugi. I sad tu kreće borba. Jedan hoće drugi, da. Drugi hoće, i bukvalno rat. I onda dođe jedan kolega, zaboravio sam kako se zove, stranaci, koji kaže zapravo da tu nikakvog sukoba i nema, već jednostavno možete da koristite oba, ako znate ono šta radite. I da zapravo, to što pitaš Đole, može se koristiti, znači u suštini CSS, ali tako, grid je samo CSS, a možemo da ga obogatimo sa JavaScript funkcionalnostima i ti bootstrap, ako treba. E sad iskreno, ja nisam na toj dizajn, toj CSS strani, ali lakše ga koristiti samo jednu. Iako bih birao, birao bih CSS, kako se zove, CSS grid. Da, ali ja nisam uopšte radio CSS grid, ja sam odmah skočio na bootstrap. Pa tako i treba, sa Flexboxa ide bootstrap. Nego ja kad radi, znači grid mi je mnogo jednostavniji. Da. Ali prosto neko navikne, cijel život radi i to je to. Znači potpuno. Naprimjer, ovde bi slider stavio u kontejner fluid i samim tim bi on dobio full vid. Ovo je rađeno u Flexu. I zato ovako izgleda. Ovo bi stavio u kontejner fluid. Ovaj kontejner fluid, pa u njega običan kontejner koji bi bio ove ovde širine. I onda bi samim tim logo došao ovde, a hamburger meni ovde. Što bi malo bolje izgledalo i zbog responsivnosti. Okay. Sviđa mi se ova animacija, samo ne, ja mislim da ne treba da preterujemo sa animacijama, s tim da je poslovan sajt. Da je biznis sajt i tu ne treba ono previše šarati, čisto treba bude suvoparno, kratko, jasno. Smrt kreativnosti. Da. Njima treba informacije poslovnim ljudima, njima ne treba da ih zabavljamo. Znači, ove sve sekcije su kao što je, to jest ispoštovano je, ovo sam stavio, jesu kartice. Lepa je, na primjer, ova animacija što polako zoomira sliku kada stavimo. To je prijatno, nju bih iskoristio i ovo bi isto stavio u običan kontejner, da ne bude kontejner fluid i samim ti bi kontakt forma bila, mnogo je nekako raširena. I footer na svim sajtovima, footer i navbar su iste boje. Jel' tako? Da, zvuči. Da, Đorđe, ja samo, možeš kliknuti nešto na hamburger, izvini. Na hamburger. Vidim kako izgleda. Je, ovo je baš lep hamburger, samo ovakav dizajn ne odgovara ovim, kako zove, onome što naš klijent traži. No, to je, jer ovde je... Stilizovanje već. Da. Ali ovaj, kako zove, dizajn, uopšte ovog ovde, ovo mi se sviđa, sve ovako kako. Je sa ikonicama i
animacija sama. Hvala puno. Najveća, najveća ovaj, kako zove, promjena koju ćemo imati, to jeste u ovoj prvoj sekciji. Što će ostati slider s tim, što nećemo imati ovaj bar, nego ćemo imati sidebar, kako bi tražio. Se vratimo vamo. Jesam li nekoga možda zaboravio? Je li još neko? Jesi mene da Djolo. A, Marina, prosti, molim te. Hoćeš... Ali Djolo je radnije baš sve ovo. Pa, samo igra. Šta se sviđa? Šta bi izabrao? Pa, samo ovaj slajder koji ispunjava sada sad ove želje. Neko samo da se ove slike ne budu razvučene. Znači slajder. Loša nije ova animacija, to je dizajn, to kad se otvori kamer. Da, to mjesto dozvoljeno da bude, pošto je Nemanja, slobodno kuckaj. Slobodno kuckaj te ovdje, ako si još nekako zaborio bilo šta, radiš i nabavu sekcije, tako dalje. Ok. E sad, gdje ovdje vidite sada dve stvari i mislim da ćemo završiti za danas, za ovaj petak. Gdje su blokeri? Kako terminologiju koju upotrebljavaju našu radu. Jedan bloker sam ja, koji ovdje dođem i umoran i ne mogu samo da radim lijepo, da vam se posveti. Ne moram da nađem način. To je jedan. I drugi jeste što, u stvari to i nije drugi, što priča mi je. Resursi, mislim, za korištenje. Mi smo probili naš predviđeno vreme za, kako se zove, za pomozite mi, za kurs. Ali možemo i dalje da koristimo, da se okupimo i da nastavimo da radimo. Znači, nikakvih, znači, obstrukcija nemamo. Samo možemo prijeći, ne znam, kolega Miroslav i RRA i Pero za virtualnu sobu, da korištenje kakav je njihov tu dogovor, ali, mislim, svejedno, možda koristimo Google Meets, možda koristimo bilo šta. Platforma je, dakle, opuštena skroz. Da bi smo ovo razrešili, evo jedan predlog. Šta kažete ovako? Mi treba, znači, imamo zadatak da završimo ovaj sajt i da ako vi želite nastavimo dalje da se družimo i da odradimo sljedeći sajt, to je publishing i za Dušan Jerković. Što ćemo vidjeti kako ćemo da uradimo oko toga. Dragan, ako se ne varam, ili prošli put je neko rekao da ima možda kontakt u školi. Dragana, jel? Ima li kakvih novosti Dragana oko toga? Znači samo ono, da, ne, ništa više. Hvala, to je to. Znači oko tog dela i to ide. E sad, kako to izvesti? Šta kažete na delegiranje? Ovdje, sada, Đole radi jako lepo. Đole, ti si ima arhitekta. I li, kako zovu to? Li developer. Ok? Idemo dalje. Treba mi također neko koja jako lepo radi content. Marina, zadužena si za content. Ako, if you choose to accept it. Ako prihvatiš. Dalje, za organizaciju rade, ti si esencijalan, kao i uvek. Jer organizacija rada ne postoji ništa. Jesi li za rade? Ok. Znači, imamo, znači, Đola, imamo, znači, Marijenu, koja u suštini manje više radi, ima kontakt sa klijentom i uzima input od njega i definiše šta treba. Dođe vamo kod Đola, sam simuliram kako je kod mene, kako je sa kolegama iz Nemačke, na primjer, danas bilo za firmu, ne znam ja, kako se zove firma, inostrana neka. Nije bitno. Gdje on dođe i razgovara, onda ima review, u ovom slučaju Marina, ti imaš review sa Đolom. Input i on kaže da, pa mi možemo prvo, da li možemo da uradimo to, ne možemo, drugo, to je apsolutno nikakve logike nema. Gdje treba da se vrti ono tamo, ona forma, a treba da izgleda poslovno. Gdje je logika? Račisti Marina, ti se klijentu račistiš i tako dalje. I naravno rade, ti imaš taj deo oko organizacije, gdje da bi sve to bilo transparentno, ljudi mogli da prate, negdje se čuva kod, to je na Gitu, a pre svega ova organizacija, znači ona da se tačno zna, napisana na Trailu, gdje jasno definišeš. I sada, šta kažete za ovu ideju?
da Đole odredi, znači, htreposljedan Đole, znači HTML, CSS, JavaScript i Bootstrap ili grid? Pa Bootstrap. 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 To znači Đole odredio i to je to. Znači, slušajte sada Đole šta kaže. Namislite kao da vam je nadređene ili bilo što. S druge strane, Đole je u komunikaciji sa Marinom, vezano za funkcionalnosti koje klijent traži. I samim tim na kraju dolazite do Rada, koji dalje rasporedi zadatke ostalim kolegama. Radi, Peđi i svim ostalim kolegama ovdje. I da svako odradi kako? Po jedan blok. To je čisto znači, moj predlog, znači vama jedan blok. Neka neko odradi hamburger meni. Neko drugi odradi dole drugu sekciju. I sekciju koju bude radio, za nju će biti zadužen da je stilicu. Šta kažete na tu ideju? Je li vam ok? Chat, se slažete slobodno, znači recite bilo šta. Imam ja jedan predlog. Izvoli, Đole. Kasnije, kad dođem kuće, priđem tu da me već čuju. Samo da navaljam ispucka i sješiš od, ok. Izvoli, Đole. Da dopunim onu moju strukturu u Figmi sa novim ovaj request od našeg klijenta Manoža. Sa ovim što je Marina sve prikupila, da dopunim malo strukturu i da imenujem sekcije koja je šta. Lako, slušaj, dopun. To je već rad. Da, dopunim strukturu, onda... Da, i pičio. Da, ali pusti na završi misao. Izvoli. Dopunim tu strukturu, onda ćemo već imati neke sekcije koje neko radio. Koje ćemo moći da iskoristimo. I onda tu sa Radišom možemo podijelimo već zadatke. Priča s njima pitanje. Da podijelimo zadatke koje možemo raditi već za vikend, koji je slobodan, ko nije može u ponedjeljak utorak. I da možemo za što manje vremena da imamo nešto, neku celinu. Čekaj, da možemo. Da li se slažete svi sa tim? Pa sve pitam. Jer ovo nije samo pro forma, ja zaista pitam da li se slažete. Naravno, pitat ću, ako se ne slažete, da mi argumentujete zašto. Jer pola ovih sekcija već imamo urađeno, samo malo će se strukturu i sami ti ćemo, kad vidimo šta svi imamo, vidjet ćemo šta nemamo, šta treba uraditi. Ja sam rad, pošto svako nije toliko radi ovaj bootstrapov grid, svako uradi svoju komponentu, posebno. I ja ću to ubaciti u grid. U finalnoj, kako zove, stranici, ja ću to ubaciti u grid da se raspodijeli i bit će nam responsiv bez razmišljanja. Samo moment, Marina, izvolite. Meni je super ideja da svako ima da odradi jedan deo samostalno. Da. Onda ćemo imati toliko tih delova da bi pokrili sve. Da, tu informacije ćemo imati kad ja ovo što sam ja predložio dopunim strukturu sajta i onda samim tim ćemo vidjeti šta imamo, šta nemamo, šta fali, onda tu su zadaci koje će Radiš naravno da razloži na što više delova da bi svi imali po nešto da rade. Da, to je dobra ideja, možemo da usitnimo zadatke. Da, upravo. Znači, ako nas ima 15, mi možemo da usitnimo na 15 delova, pa sad, ako je to samo, lupamo na i hamburger animacija, znači neko radi samo... Znači neko samo animaciju radi izgled tog hamburgera, neko će raditi onaj, kako zove, kanvas koji se otvara kada otvorimo hamburger, dobro to. Samim tim, najbitnije je da imamo tu informaciju šta nam fali, šta treba da se radi i onda će, ko je zadužen za organizaciju rada, on zna to odlično, da razloži zadatke na što više, na što prostije taskove. Radi. I tako se rade. Izvini, zaboravim uvijek imena. Da li se svi slažete sa tim? Ali. Nisam u grupi 10, ali bih sve kako uključio. Đole, koliko će vremena to oduzeti? Pa ne znam. Pa dobro, ne moramo večeras, sutra ćemo se čuti. Kakav si ti sutra? Vikend ima više vremena nego neko preko rade nedelje. Pa dobro. Dakle, sam ja mislio samo to da updateujem tu strukturu, malo je dopunim, izbacim isto na grupu u Slacku, sami ti ćemo vidjeti šta imamo, šta nemamo, i onda može Radiša da lepo rasporedi zadatke. A bitno je da svi radimo.
Na svako nešto. Dobro, nešto je mnogo da uradiš, a mi je posle ništa, nego malo i sebe rasteretiš. Pa, mislim, dobro. Ako uradiš strukturu, nemoj dalje više, mislim. Pa dobro, mislio sam da se ponudim da uradim prvu sekciju što se tiče sidebara i da pokušam da ubacim onaj scroll spy, jer bih želeo da sam hoće zadan sam sebi zadatak da bude isti kao na ovom ovde sajtu, pošto ovo nije ni malo lako. Radiš u grupi, ne sam. A to je jedan deo, gledaj koliko još ima. Pa dobro, naravno. Ako ništa ne znaš. Šalim se. Šalim se. Hvala puno, Đole. Ok. Sada imamo strukturu. Jeste, radite svi, što kaže Mari, znate ko šta radi, imate znači vikend, koriste slobodno, Đole, ti imaš akses ili koji, da, ovaj, za virtualnu sobu ili ovo. Da, tako? Imam akses i ako bude bilo potrebno, mi ćemo da, sasjeti. Imate Google Meet, Teams, me brdo stvarno, kraj krajeva zovite me, da, time dolazimo do druge stvari. Je li ovo jasno svima? Je li okej? Okay? E, jedno do ponedjeljka da vidimo kako to izgleda, nadam da stilizujemo. Pa onda ćemo da radimo review, pa ćemo postaviti manože lepo ovde, da postoji, da lepo sve snijemo, da ljudi vide i taj deo. Marina, možeš ti slobodno da radiš review ako želiš, naravno, ili ako želite učestvujete. I onda da polako radimo iz iteracije u iteraciju, a u jednoj Đole iteracija možeš da ubaziš i, kako si rekao, spy? Da, scroll spy. Scroll spy, na primjer. Znači da pokušamo. Ali to je u jednoj iteraciji, čitamo korak po korak, da. Stepen po stepen. Ok. Dobro, taj deo jasno. Druga da, stvar, direktor, ono što sam obećao, sam se čuo danas, on čovjek se vraća iz inostranstva, ja mislim noćas, ja sam ga pitao, kao što sam pitao vas, rekao sam, imam grupu, želi da vas upozna, ste vi za, on kaže da. Tako da, on treba sljedeće nedelje da dođe, ja inače idem za Beograd sutra ujutru, vraćam se, idem privatno, vraćam se u nedelju, pa će se možda čuti ili vidjeti sa njim tako nešto u nedelju. Nije bitno. U nedelju mi da se čujemo sa njim. Ne, ja. A ti? Ja, boš biti u Beogradu. A onda da bih vama javio da znate, onda ja bih želio da pripremim da vi možete svi određeno vreme da, jer mnogi od vas rade, ne mogu da prisustvuju i tako dalje. Tako da, se izvijam, samo da vidim ovde. Nikakav problem, Manja. Bitno je da si ti tu sa nama i da si mi tamo na spisku. Ako niste na spisku, na spreadsheetu, ubaci svoje ime i prezime. Bane, ti si već tamo, tako. Tako da ja, kad me on pita, na stand by-u, je li imaš, Milane, ljude koji mogu da radi, kažem da. Kao što sam rekao. E, onda on kaže, ok, kad dođe, želim da upoznam, na primjer. Koje može da se uklope jeli, vremena, njegova, vaša, svi i tako dalje, super, najvratnije ovde. A ko ne može, nije bitno, postoji online i osim u kontaktu, dakle neće biti, super, ne manje. Znači, niko neće biti izostavljen. Tako da sa te strane, da, pitao me napredni ovako, ja kažem, ovaj bio kurs za početnike, među njima ljudi koji već rade, među ovo lepo radi, raznih vrsta, ali suštini, ako bio, znači za početnike sa različitih profila, reko, neki rade, neki su tek počeli, tako dalje. Tako da, eto, s te strane to ide, i to je to. Tako da onda, ako se slažete, onda za vikend ovo završite. Ako mogu kako da vam pomognem, vi me pozovite, neću nositi telefon, ne, računar, ali poneću telefon, da, moram nositi telefon, i ovaj, ako mogu šta da vam pomenu. Mogu neki pitanje. Da, na jednu informaciju, ne znam da ću stići to što sam rekao da uradim večeras, ali sutra, popodne mogu da očekuju update-ovanu strukturu. Samo se opusti, i polako, samo polako. Pusti loptu i polako. Ali imat ćemo dovoljno vremena, da. Mogu ja nešto pitati? Milani nam je, čini mi se onda predložio, da ne bi bilo loše da radimo možda, da neko uradi deo i da ga izbaci. Da onaj što sledeći nastavi... Kao Leo Kocki. Da, tako sam i mislio, svaku da, jednu sekciju.
Pa to je ideja. Da rade. Da, samo što će ovdje, da, samo što će to ovdje odrediti Đole arhitekt. Reće, Rado, ti radiš taj deo, izvoli. Peđa radi taj deo, Marina radi taj deo, odnosno Marina radi kontent, na primjer. Nije to koja organizacija rada, radiš. Ne. Radiša je kanal. Radiša je kao, kako bi jasnim, Radiša, ovo što ja radim u firmu, u suštini sad ovdje kod vas radi. Znači, linija komunikacije. Recimo, Miladin, Mile, je arhitekta, isto tako. A sa druge strane imamo drugog kolegu u Beogradu ili ne znam ja, Karlsruhe, ne, nije bitno gdje. I moj zadatak jeste da kad Mile radi, osmisli se neku strukturu, kaže recimo radimo Maven za Javu, nebitno šta god. Moje jeste da on kaže treba mu, recimo, da dođe se posjetio. Treba da se posjetio da ga zovem, joj Bože. Treba mu VPN access i treba mu pristup virtualnoj bazi. Eto, to su dve stvari. Moj posao jeste da nađem ko će tamo to da mu obezbedi, ako već nemam, a da već imam. I da to dobavim. To je ono suštine što radi. Povezi, znači kao kanal, sublimacija, kao katalizator. I organizuje ljudi. I kolizije, ostale stvari, gladi, izbjegava. Dakle, najgori rade posao na svijetu. Ali da budem iskren, rade, znači zaista bih volio da dođeš ovdje i da se upoznamo, jer ne stižem ovdje interno u firmi, znači to je deo isto moj zadatak da koordiniram rad svih i da prosto i da poslovna kultura i sve ostalo. A rad to jako lepo ide. Tako da, ako, odnosno kada, nadam se počnemo svi zajedno da sarađujemo, zaista, to je puno ljudi, da ne mogu da postignem. I onda imam usko grlo, a to usko grlo sam ja. Hoće, radi. Damo polako. I to je bilo to za večeras. Imate li još nešto? Ili nam je kraj? Ja mogu odmah da odgovorim na radino pitanje. Što radi, molim te, nemoj, ko će idem kući. ja predlažem da... Ja predlažem da se organizujete sutra, preko sutra, pošto Damir isto čovjek radi, pripostavljam i ostali, pa ako vam odgovara, naravno, pa preko vikenda onda, na miru, se organizujete. Ako treba bilo kakav aset, bilo šta, ti mi samo reci, ja ću obezbediti. Eto, opet radim ono što inače radim. Vanja, slon. Za to. Jel ponedjeljak nastavljamo ili... Da. Sa mnom ste ono i to. ja ću da vidim, da zamolim kolege za sertifikat i ostalo. A vi ako želite, naravno, mi smo završili s oficijenim delom. Nastavljamo i teramo dok... Mislim, možemo da snijamo, da izbacujemo. Ako želite, ne moramo. Znači, ovo sad prelazimo u nezaničan deo totalno. Sad naš PR. Da vršli slučajno, sad su to je. Ja pa nisam nikad ne bio, ja sam vaš kolega, ja sam govorio. I vi ste moje kolege. Da, tu sam ja i u ponedjeljak. Isto, znači, ono 5. Samo provjerim kalendar, ja se izvinjavam. Opet nije neko ludilo. Samo sekund. Ponedjeljak je, ne, ovo su nedjelje, 22. je li tako? Da. 22. Naravno, imamo 5 sati, od 5 do 5.30. Dakle, možemo mi da krenemo u 5, pa ti se približiš. Možete, tako ako želite, možeš, ovo što kaže, zapravo, Bože, čujete Đola. Možete krenuti u 5, ja ću se priključiti, u 5.30, mada često se desi da razgovor se otegne, onda traje i do 6. Ja. Ali uglavnom, znači u 6 sam sigurno tu, tako da može slobodno vi krenuti, ja ću tu doći. To sve zavisi kako ćemo uraditi i šta ćemo uraditi za vikend, gdje ćemo znači. Ovako, meni je bitno da vi želite. Super, samo gurajte polako. Ako je to, da onda boostiljam snimanje. Ok, hvala vam svima puno na
je na strpljenju i razumevanju i na trudu na svemu. Pa se onda vidimo u ponedjeljak. I uživajte u vikendu. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav.